Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovde su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Hoj. Hajde, da se igramo. Čekaj nas! Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje na jezercetu. Punoglavci. Pa dobro, na današnjem času prirode učit ćemo o jezercetu. Neka stvorenja žive na zemlji, kao patuljci. Neka stvorenja žive u vodi, kao ribe. A neka žive i u vodi i na zemlji, kao... žabe! Bravo, Bene! Ko zna da mi kaže šta žabe vole da jedu? Sladoled! Ne, princezo Holly. Zar niko drugi ne zna? Da nisu muve! Tačno, Barnaby! Žabe jedu muve. Fuj! Da li biste voleli da vidite odakle dolaze žabe? Da, da! Pa dobro. Evo ga. Žabe ležu jaja zvana žablji mrest. Ne izgledaju kao žabe. Moramo da sačekamo par dana da bismo videli. Sada. Ko će da pazi na naša žablja jaja? Ja ću! Stvarno, princezo Holly? Da, molim! Pa dobro, pomoći ću ti da ih odneseš kući u mali zamak. Ura! Da-da-di-da, du-du-di-da, ti-da-di-da-di-da-da-da-da-da. Dadilja šljivka! Dadilja šljivka! Zdravo, princezo Holly. Kako je bilo na času? Bilo je sjajno. Naučili smo sve o žabljim jajima. A imam i domaći zadatak. To je baš dobro. Zdravo, dadiljo šljivka. Gde da stavim žablja jaja? Bože moj, žablja jaja! Uvek si govorila da treba više da učimo o prirodi, dadiljo. Da... Da li nisam očekivala da će to biti u mojoj kuhinji? Danas je bilo divno, mama. Učili smo sve o žabama, a zadali su mi i domaći. To je lepo, draga. Laku noć. Laku noć, mama. Vreme je za ustajanje! Dobro jutro, žablje jaja. Odakle su došle ove ribice? To nisu ribice, Holly. To su punoglavci. Zdravo, punoglavci! Šta su punoglavci, dadiljo šljivka? To su žablje bebe. Izlegle su se iz žabljih jaja. Wow! Ja sam pomalo ekspert za žabe. Do sutra će ponovo da se promene. Počinju kao žablja jaja, a onda dobiju riblje repiće i zovu se punoglavci. Holly, ti baš znaš mnogo o žabama. Dadilja me uči sve o njima. Da li voliš žabe, tata? Naravno, dokle god su u svom jezeru i ne smetaju nikome. Mogu da budu malo ljigave i gadne. Tata! Laku noć, Holly. Punoglavci su dobili noge. Wow, to je neverovatno. Da, Holly, a kasnije će da bude još neverovatnije. Mama, hoću nešto da ti pokažem. Šta je bilo, Holly? Dođi da vidiš. Više ne vide moje punoglavce. Punoglavce? Sigurno su nevidljivi. Dadiljo,
Jesi li ih začarala? Ne, Holly. Pa gde su onda? O Bože, mislim da ih je kralj našao. Odakle je ovo došlo? Stvarno, tolika gužva zbog tako malog stvorenja. Moji punoglavci! Tvoji punoglavci su postali žabe, princezo Holly. Punoglavci? Žabe? Šta se to za ime sveta dešava? Tata, rekla sam ti da imam domaći zadatak. Hajde, žabice u vuda! Ovo je moja soba! A ovo su moje igračke. Kre, kre! Kre, kre! Kre, kre! Hajde da se igramo žmurke! Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset! Krećem, spremni ili ne? Našla sam vas! Hajde da se igramo nešto drugo! Vreme je za spavanje, princezo Holly. Dadiljo, pozdravi se sa mojim prijateljima. Fluffy, Tadli, Mopsy i Ben. Zdravo. Laku noć, žabice. Dobro jutro, Bene. Izlaziš napolje da se igramo? Malo sam zauzeta, Bene. Igram se sa mojim žabama. Žabama? Ova je vrlo dobra u trčanju i skakanju. Zove mi je Ben. O! Vidimo se kasnije. Dobro. Ćao. O! Uradi nešto s ovim žabama. Molim te, dadiljo šljivka. Izgleda da postaju sve veće. I glasnije. Ako budu manje, možda će biti i tiše. Vigavci što muve jedu, na pola veličine da se svedu. O, manje su, ali nekako sam ih stvorila još više. Da probam ponovo? Bolje ne. Žabice, žabice! Žabama je mesto u vodi. Da, tata. Tata kaže da je žabama mesto u vodi. Pa? Hajde da pretvorimo dvorište u dečiji bazen. Ta vrata nam nisu potrebna. Zbogom vrata. Dobro. Sada možemo da napunimo dvorište vodom. Voda, voda. Puć, puć, puć. Izvolite, žabice, dečiji bazen. Tata će biti zadovoljan. Čudno. Gde su nestala vrata? Ranije su bila tu. Nema problema. Ponovo ću ih stvoriti. Žabice. Holly Čičak, jesi li ti ovo uradila? Da, tata. Rekao si da žabama treba voda, pa sam im napravila dečiji bazen. Sad je dosta. Žabe moraju da odu. Idite sada. Idite. Zdravo, Holly. Da li si dobro? Ne. Tata je rekao da moram da pošaljem žabe nazad u jezero. Ali one neće da idu. Dobro. Ono što nam treba je pametan plan. Patuljci su dobri u smišljenju planova. A ja sam patuljak! Pa, koji je tvoj pametan plan? Igraćemo žablji skok. Skočiš preko mojih leđa, a ja ću preko tvojih. Hopla! Hopla! Kako će ovo da pomogne? Hopla! Hopla! Hopla, vidi, prate nas! Hopla! Hopla!
Odlično, Bene. Hvala nebesima što više nisu u zamku. Ali, tata, nedostajaće mi. Ne brini, princezo Holly. Vratit će se u zamak jednog dana. Zašto? Žabe se uvek vraćaju na mesto na kom su se izlegle, da ostave svoja jaja. Jupi, jupi, da! Thank you.